vas ponekad i tebe sluđe i ne znam ja mogao. Možda kažem? Bolje je već pola. Aj se, može, ono što ne bi ovdje će donose. Ljudi su uvijek. Marije Ljubu da oteramo i da snimi i Mario da se ode. Vlađu, Mario, molim te. Ja znam četvrsto rekuste da treba stigne u četvrsto. Sada će izmarno da snimati.